ovo što se sad dešava sa turbinom je takva demonstracija ruske moći, da to zaista žalim Evropsku uniju u ovom trenutku. Upustili su se u nešto što nisu znali do čega će da dovede. A zašto Rusi sad mogu tako da rade? Zato što su očigledno napravili alternativne kanale kojima svu svoju količinu nafte i gasa mogu da prodaju, a da ni jedan kubni metar ne prodaju Evropskoj uniji. Ukoliko, recimo, ne bi prodali ni jedan kubni metar Evropskoj uniji, to bi, što bi Englezi rekli, bio potpuni dizastar za Evropsku uniju, znači katastrofa. Ne može se opisati kakva bi to katastrofa bila. I sada je ovo jedno poigravanje. Jel, hteli ste sankcije, pokušavate jednu od besmislenih stvari, to je ta ideja da nametnete cenu nafte. Pazite, ona nije na prvi pogled glupost, ali Zapad više nema tu moć. Ideja je zapravo da se na neki način jednom kartelskom pozicijom, koju imaju zemlje G7, nametne cena. I da oni kao jedan organizovani kartel, jedna grupacija, jel, nametnu tu cenu svima. Ali oni više nemaju tu moć. Glavni proizvođači... Da, glavni proizvođači ih više ne slušaju. Ne sluša ih Saudijska Arabija, ne sluša ih Iran, ne sluša ih Rusija, ne sluša ih Venecuela, niti ih slušaju ovi koji su kupci te nafte. I pazite, Rusi sada sve više insistiraju na tim bilateralnim valutnim aranžmanima, da se plaća u valutama dveju zemalja. Pazite, nije to samo zbog dedolarizacije, to sam sad malo istraživao. O čemu se tu radi? Ako plaćate u valutama drugih zemalja, onda Amerikanci gube kontrolu nad tim procesom sankcija. Jer čim nije u dolarima, oni više ne znaju šta se dešava. Kroz taj proces može da se vrši i reeksport. Vi kao zabranite rusku naftu, ali ona zapravo se reeksportuje preko kineskih firmi ili preko indijskih firmi, a vi tamo regulišete odnose rublja juan ili rublja rupija i tako dalje. I pogotovo sa Turskom. Tako da je to također jedan izuzetno dobar mehanizam za izbjegavanje sankcija. Većina ovih zemalja BRICS-a ne poštuje te sankcije, osim u onim nekim slučajevima gde zaista Amerikanci mogu da imaju direktan uvid u trgovinu i gde mogu da kazne neke od velikih firmi, recimo iz Brazila ili tako dalje, koje sarađuju sa Rusima. Ali uglavnom, znači... Evropska unija ne može bez ruskog gasa, a Rusi potpuno mogu bez Evropske unije. A šta bi bila alternativa Evropskoj uniji? Alternativa Evropske unije? Da. Alternativa je da uzmu konop i da se obese. Suverenistička Evropa. Evropa, a to je alternativa Evropske unije. Ono što je bilo prije Evropske unije, bila Evropa. Ne, mislila sam ovo, baš jeste me alternativa kada je gas u pitanju. Ja sam razumem šta je alternativa Evrope u odnosu na ruski gas. Tako je, da. A da, ali Orban rekao da pucaju sebi u glavu. Ne postoji, znači. Ne postoji alternativa u ovom trenutku. Tečni gas nije alternativa. Katar, Azerbejdžan i tako dalje, sve to vodi preko linija koje kontrolišu Rusi. Alžir ima nedovoljnu količinu čak i za Španiju i za Francusku i tako dalje i tako dalje. Profesore, vrlo jednostavno, znam, mi smo to preživjeli, sećamo se tog perioda ovde i gotovo mi u šali kažemo, mi smo takve stručnjake napravili za ovakve krizne situacije u oblasti ekonomije i crne ekonomije posebno, da mislim da bi mogao ceo sve da nam pozavidi, jel? Ali setimo se tog perioda, znači ako se sa takvim jakim snažnim sankcijama krene da se normalno tržište, zakonito tržište, tržište koje posluje i ponaša se u skladu sa tržišnim zakonima, zabrani i poremeti, ono prelazi u svoju suprotnost, a to je crno tržište. I sve prelazi onda u ono što smo mi nekad zvali šverc, a to je upravo to. I sad vi svetsko tržište ne možete kontrolisati. Ja ne znam, oni čak i da se u dolarima radi obračun, oni ne mogu kontrolisati reeksport, recimo, ruske nafte koja krene i promeni 3-4 zemlje i tako dalje. Tanker samo menja zastave, on ide dalje. I tako dalje. Kao voda, nestišljiva, što bi se rekli. To je sve sankcije što ste rekli, u stvari, kriminalizuju društvo. Jer te poslove ipak radi neki ljudi, što bi rekao Šojić, sa određene sposobnosti. Prema tome, to je potpuno jedna promjena društvene strukture koja može biti katastrofalna za te zemlje koje se u to upuštaju. I ovo nisu sankcije. Zna se po međunarodnom pravu šta su sankcije. Da, da. Ovo je kršenje, teško kršenje međunarodnih normi koje regulišu trgovinsko pravo. I to su unilateralne mere.
kršenje na imovine i deviznih rezervi, kriminal. Kriminal, čist kriminal. Tako je, tako.